I kako to red i običaj nalažu, jun mesec Kalemegdan naša kuća. Nedugo posle završene izuzetno uspešne sezone u kojoj smo osvojili 3 trofeja, sastali smo se sa vodećim ljudima tima koji je posle godinu dana vratio prsten ABA lige na Kališ i zvezdu u elitu kojoj pripada. Hteli smo da vidimo ko su ti ljudi, šta zapravo oni rade, kakve su im obaveze, da upoznamo njihove timove i da čujemo od njih samih koliki je to trud potreban da bi bili tu gde jesmo. Razgovarali smo sa Filipom, Igorom, Markom i Jankom i pokušali da ih bar na kratko izvučemo iz ilegale, da ih upoznate sa jedne druge strane i da dobijete neka nova saznanja i poznavanja kad je KK Crvena zvezda u pitanju. Raditi u Crvenoj zvezdi za svakog od njih je čast i privilegija. I sve obaveze i sva odricanja koje posao traži zanemarljiva su u odnosu na to šta i za koga radite. Mi smo na kraju prošle sezone 2017-18 prema zahtevima Euroligi sproveli reorganizaciju Crvene zvezde, doveli nove ljude sa novim idejama, sa novom vizijom, da na neki način osveže naš način razmišljanja i da nam pomognu da u narednom periodu se razvijamo i da stremimo ka onim ciljevima koje želimo da uradimo ne samo u sportskom delu, nego što se tiče i samog organizacionog dela. Dakle, meni kad je stigao poziv da dođem u Crvenu zvezdu, meni je to zaista na prvom mestu bila čast, nešto što sam sanjao kao klinac. Uostalom, što sam i rekao na onoj dodeli nagrada za medijsku ličnost godine, ako već nisam mogao da dam koš gol, da otrčim na sever, makar na ovaj način da pomognem Crvenoj zvezdi. Jedna stvar koja je vrlo bitna je da za mene Crvena zvezda u životu sve i predstavlja neku uzvišenu stvar i poziv koji sam dobio i koliko mi vremena trebalo je bukvalno se meri u sekundama. Formirali jedan kreativni tim sastavljen od mladih ljudi koji vole zvezdu i koji su učili, napredovali i sazrevali svi zajedno. Sve ljude s kojima sarađujem, kažem, neka mlada ekipa ljudi, izuzev naših PR-a koji je malo stariji, su ljudi s kojima se super uklapam. Kad radiš ono što voliš u klubu koji voliš, u sportu koji voliš, onda ti ništa ne predstavlja teško, čak i sva odricanja. Pa rekao si možda neku lepu rečenicu, pošto sam ja na prvom mestu i dalje novinar, pa volim da koristim te figure, reka koja nema kraja, koja je baš poprilično velika. Ono što je pomenuo Filip, to je zaista na prvom mestu i opšte mesto. Svi ovi ljudi, bez obzira sa kojih su poslova došli u Crvenu zvezdu, na prvom mestu vole ovaj klub i časti me što rade. Osjećam dozu odgovornosti zato što je to Crvena zvezda i zato što želimo da sve ono što Crvena zvezda radi bude na savršenom nivou i da bude najbolje u regionu, ekvivalentno sa najboljim u Evropi, a težimo da to bude neki NBA nivo. Tako je bio plan, tako je bio koncept kad smo to pokrenuli pre nekih 7 godina. Ja se dugi niz godina bavim marketingom, kako si rekao, u jednoj drugoj branši, sad je to sport. Mislim da mogu da doprinesem dosta u tom smislu što se tiče marketinga. Timski rad je ono što svi zajedno ističu u prvi plan. Svesni da bez toga nema ni dobrih rezultata, ovi momci potvrđuju da je tim taj koji pravi uspehe. Sezona koja je za nama, koja je završena triumfalno, gde smo obezbedili učešće u Euroligi i pokazala da uz jedan timski napor i rad možemo da dođemo do većih ciljeva i trofeja koje smo, da kažemo, i na početku sezone sami isplanirali. Mi zaista jesmo tim nešto po čemu smo možda jedinstveni i u Euroligi, jer smo, ajde nekim rogobatnim rečnikom, svaštari. Svi praktično radimo sve, nikom ne smeta ako neko drugi je zauzet. Mi stvarno imamo jako puno posla i nije tu sad samo govoreći o mom delu i taj medijski deo. Ja, na primjer, ne bi mogao da funkcionišem bez Janka koji nam drži
društvene mreže, Instagram, Twitter, to su dakle danas savremeni video i komunikacija, bez toga u tom mom delu Crvena zvezda je figurativno rečeno mrtva. Tim je u odnosu na potrebe, ali to nije mali tim, svi mi smo deo jednog tima, imamo ljude koji nam pomažu i koji su deo, da nazovemo to je taj kreativni tim koji stvara te sadržaje, tu se povremeno ljudi menjaju, ali se trudimo da održimo kvalitet i mi smo svima njima zahvalni jer žele da učestvuju, da budu deo toga i da to podignu na jedan viši nivo. Što se tiče mog opisa posla, PR ili što bi se reklo evroligaškom terminologijom direktor za medije, nema neke velike mistifikacije u tom zvaničnom delu. Dakle, to je organizovanje, dakle, javni nastup kluba, predstavljanje kluba pred medijima, što domaćim, što inostranim organizacija, konferencija, onda intervjua raznih nastupa po emisijama, televizijama. Ono što sam, čini mi se, pričao za vas i pre par godina, dakle, ono što je moja donja linija, ajde da ne koristim one engleske termine, je da će Crvena zvezda uvek gledati da se pojavljuje u medijima jer je mnogo veliki klub, najveći klub na ovim prostorima, šta god ko drugi rekao. Moj posao kao direktora marketinga je komunikacija sa sponzorima, partnerima. Moja ideja vodilja je da svi ljudi s kojima sarađujemo imamo jedan otvoren odnos, drugarski, da možemo bliže da sarađujemo i češće. I tu je uvek uključeno fotograf, zvanični klubski fotograf, popularni Bambi, neki mlađi momci koji tu pomažu, koji slikaju, snimaju, objavljuju. Znači, svi su oni u funkciji toga da navijači dobiju najbolji sadržaj. Jako sam ponosan na to što zaista svi ljudi, mi ne govorimo to pro forme, mi ovde funkcionišemo kao tim. Ja znam ako nešto ne mogu ili sam fizički sprečen da će uleteti ili Filip, ili Marko, ili Janko, Sonja, da ne zaboravim dvojicu momaka koji su direktno negde pod mojom komandom, a to su Kosta Vasić i Marko Mađare, momci koji isto tako, poput Janka koji je to radio godinama, volontiraju, dakle daju celog sebe i što je meni jako isto važno, jer znaš da će tu dati taj dodatni napor, vole Crvenu zvezdu. To je meni onako početak i kraj svega. U ovom klubu rade ljudi koji vole Crvenu zvezdu, koji se ne plaše rada. Lepo ste vi to, momci, jedan od drugom. A šta je sa direktorom? On me dočekao u klubu kao direktor marketinga. Posao koji je onako vrlo tesno spojen sa mojim poslom. Tako da smo praktično sarađivali od prvog dana. Ja i Filip smo drugari dosta dugo pre svega, tako da komuniciramo savršeno. Danas je direktor, u tom delu nije se promenilo ništa u našem neformalnom odnosu, ali opet potenciram sistem. Dakle, u sistemu se zna šta je šta i ko je ko i prosto po toj vertikali funkcionišeš. Čitav život sam preduzetnik, privatnik i stalno sam ja bio taj koji je vukao. U jednom momentu sam sebi rekao da je možda sad moment da neko to drugi za mene radi i nemam nikakav problem da imam nadređenog i da neko bude šef. Razume i on neki put kad ja padnem ili nešto ne mogu ili ne stižem, pa uskoči. Nije ono klasičan primer direktora koji bi sad sedi, znaš, i izdaje direktive. I toga na kraju krajeva ni nema u Crvenoj zvezdi. Ako kreneš od predsjednika na dole, niko nije lažni funkcioner, nego se radi. Ne bih da pričam svom prijatnom životu. Ba, ne mogu da kažem da sam bolji, ali se nadam da barem udržavam za sad u ovoj sezoni to što je prethodni direktor marketinga radio. A kada su igrači u pitanju, kakva je vaša misija u tom delu posla? Mi smo ti koji vodimo računa o njihovoj karijeri, njihovom javnom nastupu, što je jako važno, ne samo za taj košarkaški deo, nego za celokupnu sliku o njima, jer kao što je Filip već ranije rekao, igrači Crne zvezde moraju da predstavljaju primjer i uzor svim drugim ljudima i tako se i biraju da dođu u ekipu po karakteru. Mi sad pravimo njima neki način i medijsku sliku o njima. Kada razvijemo sportski deo i logistički, šta je to što je urađeno na ta dva polja, a šta je to što nas očekuje u budućim danima? 2011. je postao samo Facebook, na primjer, koji ima 10.000 ljudi. 2012. je krenuo Twitter. Od 2013. smo krenuli da se bavimo time ozbiljno, da podinemo to na viši nivo, zato što Crvena zvezda ima veliku bazu navijača, bilo je potrebno to prevući na društvene mreže i na te moderne tendencije i tehnologije koje su zastupljene u Srbiji. Moja prva godina u klubu je
da kažem, dosta uspešna. Da kažem da smo imali malo blaži ritam, jer je to bio Eurocup, jedan dobar zamajac za sledeću sezonu. Nismo imali toliko posla, što bi se rekao, kao što bi bilo u Euroligi, ali da je to bio jedan dobar trening pred sledeću sezonu. Mi želimo da to što radimo ovdje ima odjek u cijeloj Evropi. Pa, na primjer, ona akcija sa, kada smo dočekali Sofoklisa Spasenitisa je obišla cijelu Evropu, bila udarna tema prvog magazina Euroligije. Odgovorili smo o Euroligi dva puta na njihovu promotivnu kampanju za sezonu koja predstoji sa onim osumnjičenim licima i krađa pehara. I sada spremamo još mnogo takvih akcija i bit će ih još više ove sezone. Ima nas malo, ali sa druge strane to, zato što nas ima malo, potrošnja jeste velika, ali smo bolje organizovani. To je prosto tako. Ovaj klub, zaista moram da se vratim na ono što se konstantno ponavlja, ali to mora da se ponavlja kao mantra. Dakle, postavljen je sistem, zna se šta se radi. Meni u tom delu je bilo olakšano. Joca Karanović, bivši PR Crvene zvezde, mi je tu isto mnogo pomogao. Čovjek je potrošio praktično i celo leto da me uvede u ovaj posao. Dakle, svi, čak i ljudi kada odlaze, svesni su da je ostavljeno nešto iza njih, da je napravljen neki sistem i onda ti automatski mnogo lakše da radi. Trudimo se da pravimo uvek drugačije, različite sadržaje koji ljudi vole i koji traže, da pratimo trendove i generalno ne poredimo se ni sa kim ovde. Nama je neki cilj da dostignemo taj NBA nivo. Crvena zvezda je peta ili šesta po snazi kada se kumulativno saberu svi kanali na kojima komuniciramo. I to i za klubova kao što su Real Madrid, Barcelona, Panathinaikos, Olympiakos sa velikom bazom navijača, ne samo u svojim zemljama, nego u cijelom svetu. Jedna sezona je ostala za nama i njima, što bi značilo da je nova pred svima nama. Čeka nas puno posla. Osobe koje su trenutno pored mene nisu sve osobe koje rade u Crvenoj zvezdi. To su osobe koje u ovom trenutku mogu da kažu više o samoj organizaciji i samom funkcionisanju i načinu rada Crvene zvezde, odnosno viđenju svoje stvari, kako vide Crvenu zvezdu u narednom periodu, jer je drugačija vizija i percepcija vrlo važna za sam napredak Crvene zvezde. Pa, Euroliga nije nešto novo, mi smo i u onom starom formatu i novom formatu radili već i sarađivali, mi imamo odličnu saradnju sa drugim klubovima, generalno Euroliga je ta koja povezuje. Tako da smo mi pre dve sezone pravili raznorazne akcije sa drugim klubima, na primjer sa Efesom, njihovi igrači su postavljali pitanja našim igračima, mi njima. Euroliga postavlja visoke standarde, mi smo se u ovoj sezoni, koja je bila lakša, da kažemo, pod nacima navoda za nas, pripremali već za sljedeću sezonu da bude na nivou Euroligije. Što se tiče samih naših stvari i marketinga koje ćemo raditi u Euroligi, postavljamo sebi visok nivo. Sve to što radimo, radimo kako bismo klub približili navijačima i kako bi oni doživljavali Crvenu zvezdu kao svoju. Međutim, dešava se da i pojedini ljudi daju loše komentare. Uvijek je lakše i lepše kada ljudi prate to što radimo i kada realno komentarišu. Nažalost, u Srbiji nije uvijek to slučajno. Ljudi se uvijek uhvate za nešto loše ili žele da naprave nešto negativnu konotaciju o čemu će se pričati. To je nešto ne vezano samo sa Crvenom zvezdom, nego sa mentalitetom našeg naroda. Isto tako i u ovom delu javnom, u digitalnom svetu, gdje se svaka sitnica prati i gdje se u brzini možda dese neke greške, gdje ljudi apsolutno nemaju sluha za to. Mi smo svesni da ima tu i propusta. Dakle, da, nas ima, ali nas za taj obim posla, za ono što mi želimo da uradimo, što kreativno imamo ideju, šta nam pada na pamet, to nikada nije dovoljno. Komentari na greške koje mi pravimo su sastavni deo prihvatanja i razumevanja svega da i sistema i društva u kome se nalazimo. Ne možemo da optužujemo nikoga što nas komentariše ili što ima drugačiji pristup i viđenje stvari od onoga što mi trenutno radimo. Poštujemo svačije razmišljanje, svačije mišljenje. Ne želimo da namećemo svoje, ali želimo jednu normalnu komunikaciju. Ja sam do skoro bio samo zvezdaš. I tada sam se u razgovoru sa ljudima neformalnim borio sa tim komentarima racionalnim, neracionalnim, ovim i onim. Sada kao deo Crvene zvezde to također radim.
Crvena zvezda je jedna živa stvar. Mi živimo 24 časa dnevno. Neko ko ima uvid u ono što mi radimo, možda to komentariše na ovakav i onakav način, ali vrlo kratak period. Mi zvezdu živimo 24 časa. Na nama je da radimo, a na njima je da komentarišu. Što se tiče zvezdaša, znamo da je dobronamerno, ali evo, neki put se stavi mi ulogu novinara koji je pratio zvezdu, bio tu i gledao neke stvari s polja. Verujte mi, ništa nije isto. Ono što ja uvijek potenciram i u komunikaciji sa svima u samom klubu je i kad postoje greške, one su sastavni deo svakog rada i svakog posla, svako pravi greške. Danas u ovom modernom svetu, u ovoj digitalnoj komunikaciji, kad bi obraćali pažnju na svaki negativan komentar, mislim da ne bismo mogli da dnevno radimo svoj posao od tolikog već pritiska. Čuli ste šta su imali da nam kažu momci čiji timovi iz pozadine vode i guraju napred Crvenu zvezdu? Ako niste imali prilike da ih do sada upoznate, onda je ovo bio pravi moment za to. Možda će sada svima biti još lakše da rade i stvaraju kada iza njih i njihovog posla stane još veća armija navijača.